Ako vodite računa o očuvanju životne sredine, a želite da na maštovit način okitite novogodišnju jelku, svakako ćete izabrati drvo sa busenom i izbeći plastične ukrase. Jelku ove godine možete ukrasiti prepoznatljivim folklornim detaljima i lepim željama. Slatke ukrase možete ispeći u rerni, pa posle praznika čak pojesti. A možete se inspirisati i ukrasima sa jelke koja je proglašena najlepšom na izboru, koji već 13 godina organizuje Hotel Hyatt Regency. Ove godine zadata tema je Go Green. Nije bilo lako odgovoriti na ovu temu. Ja moram da kažem da je bio dosta veliki izazov, jer na prvi pogled, onako, kad se kaže ekologija, će misle da je lako i tu postoje neke stvari koje su uopšte mesta, ali u suštini kad čovjek zaista malo dublje razmisli, nije lako naći nešto što je zaista, što bi bio ukras, a što je zaista potpuno ekološki. I ono što smo mi hteli da poručimo ovom jelkom jeste da je ono što nam najlepše dolazi, ono što nam najlepše donosi, jeste upravo priroda i ona u svom neprerađenom i organskom stanju. Mi smo jelku okitili, znači, sezonskim plodovima. Tu je beli luk koji simboliše zdravlje, tu su ove ukrasne tikvice pune semena kao simbol plodnosti, kukuruzi kao simbol izobilja i ove crvene papričice koje će začiniti strast u novogodišnjoj noći i ostalim danima. Originalna jelka ne podrazumeva i skupe ukrase, već dobru ideju. Od 16 dobrih ideja trebalo je izabrati i najlepšu, koja poštuje prirodu, ali i osnovni motiv samog kićenja, radost i zabavu koju pruža kako odraslima, tako i najmlađima. Postoje stvari koje uvek uveseljavaju i koje su uvek na radost i na sreću svih onih koji se njima bave, a jelka je jedna od tih stvari i jelka je onaj trenutak koja te, koliko god imaš godina, vraća na onu dečiju radost. U projekat Hyatt Planeta uključilo se 16 kompanija sa idejom da ukažu na važnost širenja ekološke svesti, ali i da svojim angažmanom u oči novogodišnjih i božićnih praznika pomognu. Ukupan iznos prikupljen od participacija biće doniran UNICEF-u. Apsolutno odgovorila svaka kompanija. Koristili su prirodne materijale, koristili su materijale koji održavaju prirodu, zatim reciklirane materijale, što je jako bitno. Želimo da damo našim sugrađanima, da kažem, ipak neki uzor i inspiraciju kako da koriste svoju jelku, da nudi za prirodu. Dakle, postoje stvari koje možete da ponovo napravite nešto novo od njih i da opet izgleda kao lepo ukras naše jelke. Jelke ukrašene ekološkim motivima, ručno izrađenim, biće izložene u holu hotela Hyatt narednih mesec dana.